najavio da imamo iznenađenje i Kija je tu. Može li Kija da dođe na scenu? Da bude išao na posao. Uvijek mi ste radili. Želim da čestitam premijeri na jubileju i želim da nastavimo uspešnu saradnju i da i dalje sarađujemo u normalnim nekim uslovima kako i treba sarađuju novinari sa estradnim umetnicima. Vi ste primer toga i želim vam se najbolje i hvala na nagradu. Dobro večer svima, hvala puno na nagradi i čestitam rođendan premijeri. Hvala.